kao frajeri su svi bili u fazonu nekom, mislim. Ne znam, uglavnom su na akademiju odlazili ljudi koji nisu bili u fazonu, koji su želi da pobegnu od bilo kakvog fazona koji im se nametao sa strane. Nije bilo novih bogataša i to nije bila stvar bunta, kao da kao mrziš ljude koji kao imaju prstenje, lance i to, nije bilo dizelaša i to. Bila su lepa vremena, tako da je mogla se ode bilo gde u Manježu, akademiju, u bilo koju kafanu, to je bilo onako kao... Svuda su bili normalni ljudi, nije bilo idiota koji voze Mercedese i te stvari, kao, znaš, nije bilo novih bogataša. Dolazili su razni ljudi, raznih profila, socijalne strukture, ali to nije bilo bitno zato što smo se svi tu utapali i uopšte nije bilo bitna para. U to vreme je bilo zaista sramota razgovarati, na primjer, o narodnoj muzici ili, ne daj Bože, slušati narodnu muziku i diskutovati o politici. To je bilo potpuno out. Nikoga od nas nije interesovala politika i svi smo se bavili isključivo nadgradnjom sopstvene svesti. I'm feeling good. I'm gonna work it on out. How do we get out of here? No way. Na neki način je tu bio stvoren kao neki, šta ja znam, neki mali klan gradskih ljudi koji su stalno ovde dolazili, stalno međusobno komunicirali, prožimali se i na neki način sticali potpuno nova iskustva koje su ih, neke od njih, po mišljenju nekih ljudi, očeličila za dalji život i koji su postali, da kažem, neke face u realnom svetu kasnije. Puno je ljudi individualaca bilo i dovoljno je jedan raspoložen, a od 50 ljudi jedan ili i više normalno će uvijek biti ekstra raspoloženi i da oni sasvim dovoljno povedu celu ekipu. A tu je bilo zvezda večeri koji su se smenjivale, tako da nikad nije moglo da bude dosta normalno. Mislim da su oni bili prave zvezde akademije i da su još uvijek takvi isti ljudi prave zvezde akademije. Od Đeleta pa do Đoleta, Tripa, svi su oni na neki način sprečili akademiju da bude nešto lažno, neistinito i odglumljeno. Bilo je puno spontanosti, to je verovatno najbolji materijal od koga je akademija i njena atmosfera i njen imidž bio skrojen. Akademija je bila mesto gde te niko neće čudnovato pogledati, znaš, onaj pogled tipa kao šta ćeš ti na ovom mestu. Samim tim što se nalazi u Rupi, on je sledio tako neku filozofiju muzike, ljudi koji izlaze, način života, neki kao pražnjenje nekog, ali pozitivno. Ako se ljudi pune negativnom energijom u svom životu, onda je potrebno da to izbaci iz sebe i onda se to dešava na akademiji. Jedino mesto koje ima imidž, jedino mesto koje ima koncept, jedino mesto koje ima stav, jedino mesto koje potpuno dijametralno funkcioniše od svega što je u to vreme spadalo u pojam zabave ili te popularne kulture.